ekscelencijo, gospodine Scott, uvažena gospođo Belarnet, poštovani gradonačelniče, veoma sam srećan što sam danas ovde sa vama, jer Hilton je još jedan od važnih pokazatelja da se i Beograd i Srbija menjaju. Beograd jeste srpski glavni grad, ali Beograd je kosmopolitski grad, prava metropola, rekao bih centralna tačka regiona. Godinama nije bilo novih internacionalnih hotela sa 5 zvezdica koji bi došli u Beograd. Sada se to menja upravo zbog toga što i Srbija postaje destinacija koja znači više u svetu nego što je značila ranije. Najbolji gradovi na svetu, u najboljim zemljama na svetu imaju hotel Hilton i Beograd uskoro postaje jedan od takvih gradova. Svaki građanin Beograda i Srbije bi trebalo da se ponosi danas, jer ovo je znak poverenja koje svet ima u nas. Bez tog poverenja ni izgradnja Hiltona ne bi bila moguća. Danas vidimo takođe da nam i poslovna zajednica ukazuje poverenje i da uspevamo da rešimo sve probleme koje decenijama nismo mogli da rešimo, imovinsko-pravne odnose i sve druge. Ostaje nam i da ove fasade u okolini rešimo i tu se nadam da ćete i vi iz Hiltona, iz Belage imati veliku pomoć i podršku grada Beograda i vlade Srbije. Mi smo već ove godine za Niš, Novi Sad i za Kosančićev venac kao vlada izdvojili po 3 miliona evra za te fasade. Bićemo spremni da vam pomognemo da ovde u okolini u ulici Kralja Milana, Kralja Milutina uredimo dodatne fasade kako bi vaša velelepna zgrada još više bila istaknuta i rekao bih i dodatno dobila na lepoti. Hilton nije samo vodeći hotelski brend, on je mnogo više od toga. To znači da ljudi žele da dolaze u Srbiju. U prošle godine smo imali 11% turista više nego u prethodnoj. U prva dva meseca ove godine, verovali ili ne, imali smo 30% turista više nego u januaru i februaru prošle godine. Broj turista, broj onih koji žele da dolaze u našu zemlju je iz dana u dan sve veći. I to nema veze samo sa politikom, već ima veze sa boljim, drugačijim privrednim ambijentom. To ima veze sa željom ljudi da ulažu u Beograd i Srbiju, da ovde zarađuju novac. Na ovome ne smemo da se zaustavimo. Hiltonu moramo da budemo puna podrška, moramo da im pomognemo, jer danas počinje onaj najteži deo, da sve teškoće, sve birokratske procedure prođu neuporedivo lakše od onoga kako su do sada prolazili i kako im se to do sada činilo. Takođe želim da kažem da turizam i uspeh u turizmu uvek počiva na stabilnosti. Nema stabilnosti ako živimo u regionu u kojem nema mira, u kojem nema sigurnosti za potencijalne turiste. Upravo zato sam siguran da je Hilton izabrao pravu destinaciju, jer Srbija će biti sidro stabilnosti u celom regionu Zapadnog Balkana, u celoj jugoistočnoj Evropi i možete da računate na dobru zaradu i na dobar profit. Svaki turista, zašto sam o ovome govorio, koji dolazi u našu zemlju, znači nova radna mesta. I ovde je reč i o 300, ali samo direktno o 300 novih radnih mesta. Reč je o mnogo većem broju radnih mesta. Ovde će da rade i naše građevinske kompanije, one će da zapošljavaju ljude. Ali i svi dobavljači za sam hotelski lanac kasnije biće uglavnom iz Srbije i dovozit će najviše srpsku robu. I to će takođe pomagati našu ekonomiju. Dolazit će nam turisti iz Evrope, Amerike, Rusije, Kine, dolazit će i gosti iz regiona. Ono što želim posebno da se zahvalim, naravno Hiltonu, naravno da se zahvalim svim našim domaćinima, ali da se zahvalim njegove ekscelenciji Kajlu Skotu, koji je ne samo uvek uz američke kompanije, rekao bih, koji uvek tu kada je važno da se pokaže srpski uspeh, uspeh Srbije, mi ćemo gledati da on što češće bude prisutan na ovakvim manifestacijama, jer to će značiti i dolazak većeg broja američkih investitora, ali to će uvek i u svakom trenutku značiti brži srpski napredak, veći uspeh Srbije i tome ćemo posvećeno, temeljno i rekao bih marljivo da radimo. Danas sam bio u Mitrovici gde smo otvorili Mitros posle decenije propadanja i 6 godina u stečaju, nova fabrika bukvalno sija. Ovde od jednog praznog mesta, na ovom praznom mestu, nići će velelepni hotel,
hotel po internacionalnim merilima sa 5 zvezdica, jer mi imamo i neke koje mi govorimo da imaju 5 zvezdica, a po međunarodnim standardima ih nemaju. Dakle, to je novi veliki uspeh za Beograd i Srbiju i siguran sam da našu zemlju možemo još bolje i još više da izgradimo. Veliki Charles de Gaulle je rekao, mnogo više vredi izgrađivati zemlju nego njome vladati. Hvala vam, želim vam dobar i uspešan rad i želim vam dobar posao u budućnosti. Hvala vam najlepše. Samo izvolite ako imate neko pitanje. Čujem vas ja dobro, samo kažete. Insider produkcije Irena Stević. Rekli ste da ćete se baviti kampanjom samo 10 dana, međutim upadljivo je da obilazite veliki broj fabrika i otvarate građevinskih radova, pa me zanima, i to u svojstvu premijera, pa me zanima da li je to zloupotreba funkcije premijera u svrhe partijske kampanje. Pa evo da snimim odgovor. To ste me već pitali, dao sam odgovor i snimili ste, ali odgovorit ću vam opet. Radim sve isto što sam radio i ranije, samo što nekada kada nije građevinska sezona, onda primate različite inostrane, domaće goste, imate drugog posla, sada imate drugu vrstu posla. Nisam ni malo vredniji od onoga što sam bio ranije, osim što sada u toku kampanje ne mogu da primam Merkel, Kerija, Putina, Medvedeva, Like Čanga i sve ostale, pa radim neki drugi posao. Prosto ne želim da budem lenji zato što je nekome kampanja, nikada političku stranku nisam pomenuo, a želim da se hvalim i dičim rezultatima u ekonomiji koje postižemo, jer ja mislim da je to najvažniji zadatak za Srbiju. Ako jedan Mitros uspete da napravite, da ponovo zapošljava 300, u budućnosti nadamo se i 600 ljudi, i da već sklope predugovore sa 700 seljaka, 700 farmera, da one daju njima svinje, isto će da rade i sa ovcama i sa govedima. Dakle, ja mislim da je to velika stvar, kao što mislim da je velika stvar i Železara, kao što i MSK. Svemu tome smo imali katanac, nije bilo ni radnika, ni posla, ni bilo čega, i to je stvar koja jeste posao za predsednika vlade i za vladu Srbije. I time se apsolutno ponosim, a nigde ni na koji način niste mogli čak ni u prenesenom smislu da vidite da govorim loše o nekim drugima ili da na bilo koji način nešto zloupotrebljavam. Naprotiv, za razliku od drugih, ja se njima ne bavim, ni jednu ružnu reč nisam izgovorio u kampanji, ni jednu nepristojnu, i čisto i najčistije predstavljam ono što jesu rezultati rada i što jeste naš program i plan. Vi ste stvari kritikovali bivšu vladu dok ste vi bili u opoziciji. Jesam, samo što sam, ili pretpostavljam da jesam, dakle ne mogu da čak ni sa velikom sigurnošću da se setim, ali mislim da su oni to koristili uvek i za neku vrstu partijskog nastupa. Ja to ne radim, mene to, ako bih hteo to da vam kažem, uopšte i ne zanima. Tako da, kako god okrete, ali mene, ne znam da li to neko može veruje ili ne, mene to apsolutno ne zanima. I nemam, i nisam baš neko ko vam je, dugo godina sam bio partijski čovek, nešto nisam zainteresovan za tu vrstu posla. Hvala vama. Izvolite ako imate još neko pitanje. Jelena Zorić, Televizija 1. Da li radnici javnih preduzeća treba da prisustvuju mitinzima? Imamo slučaj sada jednog audio snimka, doduše nepotvrđene autentičnosti, slučaj predsednika opštine Bor, koji u razgovoru s direktorima javnih preduzeća naređuje da građani moraju da izađu na mitinge. I kako je vaše mišljenje o tome da radnici javnih preduzeća budu? Ja mislim da niko ne mora da izlazi nigde. Mislim da je sramota da bilo ko određuje nekome gde će da ide i za koga će da glasa i šta će da radi. Ne znam da li je to istina, i znate, ne dopada mi se to. Negde je neko, možda nekome potvrđeno ili nepotvrđeno, svejedno, to je toliko bez veze. Ali nemojte samo da neki ljudi traže alibi za sobstvenu nesposobnost i za sobstvenu veoma malu popularnost u tome gde alibija nema. Tako da, ljudi neka slobodno biraju, neka slobodno glasaju. Mislim da imaju dovoljno toga na osnovu čega mogu da se odluče. S jedne strane imaju, rekao bih, čistu politiku mržnje, s druge strane možda nešto drugo, možda i ne, neka sami provere.
neka vide i neka se slobodno opredele. Ponosan sam na činjenicu što u ovoj kampanji ubedljivo najmanje incidenata u odnosu na sve kampanje. Niko nije teže povređen. Najteži incident je bio u Zubinom potoku sa bombom i ispaljenom mecima iz Kalašnjikova. Sve ostalo su bili bukvalno minorni incidenti, računajući onu lakrdiju na Đeram pijaci. I niko nema ni jednu tešku telesnu povredu, dakle, a samo u jednom danu za izbore lokalne na Voždovcu 2011. godina imali smo u jednom danu 6 slučajeva sa teškim telesnim povredama. Ovde je cela kampanja protekla, rekao bih, sa nikada manje incidenata, vrlo mirno. Vlada nije vodila negativnu kampanju protiv bilo koga, ni svojim spotovima, kao što je to bio slučaj 2012. godine, na bilo koji način, tako da ako se dogodi da slučajno pobedimo, bit će čisto da čistije ne može da bude. Ako se dogodi da izgubimo, čestitat ćemo našim protivnicima. Jel mogu samo još da vas... Imate opet pitanja. Ajde. Ne, samo u vezi sa tim, pošto predsjednik opštine Bor u tom navodnom snimku prijeti otkazom za dvije radnice, a on je član SNS-a. Zanima me, kako ćete vi postupiti ako se potvrdi autentičnost? Neće biti predsjednik opštine. Što vam niko drugi neće reći. Jer znate, za razliku od svih drugih, za razliku od svih drugih koji su izgovarali mnogo teže reči od gospodina Bratislava Gašića, pa se prave kao da ih nikada nisu izgovorili, a i vi se pravite kao da se nikada, ne mislim na vas, nego a priori na celu javnost, dakle, svi se prave blesavi kao da ne znaju šta su ti ljudi izgovarali i kao da se ne nalaze na visokim pozicijama i funkcijama, pa se svi samo sete jednog čoveka. Mi smo i to uspeli da rešimo mnogo poštenije i mnogo odgovornije nego svi drugi, tako da i ovo ćemo umeti da rešimo. Samo nemojte da neki alibi za svoje neuspehe i svoje loše rezultate traže o stvarima koje su se u neuporedivo većem obimu dešavale ranije nego što se dešavaju danas. Izvolite. Rada Pomazec, Jedinstvo. Može li srpska ekonomija stati na zdrave noge bez stranih investicija i u tom kontekstu koliko je značajna politička stabilnost Srbije? Već sam govorio, Rada, o tome i hvala na pitanju. Dakle, stabilnost je kondicija sine qua non, dakle, uslov bez koga se ne može. Ponosan na ono što smo uradili i što se u poslednje vreme sve očiglednije vidi. Evo, jedan Hilton dolazi u Beograd, kao što je govorio Siniša, imaćemo WSN Tridges dole u priobalju Save. Mnogo toga ide na bolje u ovom trenutku. Na današnji dan Srbije uopšte nema deficit od početka godine, što je posle mnogo godina, rekao bih, jedinstven slučaj, uprkos činjenici da smo 60 milijardi, odnosno 500 miliona evra kamata morali da vratimo pod vrlo nepovoljnim uslovima, ali to govori o napretku koju je Srbija uspela da napravi i koji će tek da pravi. Izvolite da damo nekom i odavde šansu. Nisam vas razumeo, oprostite. Jel vi želite da ja, ako sam vas dobro razumeo, da mediji, kažete, koji su bliski, meni ne biraju reči? Ja moram samo da vam kažem da nisam, ne znam ko mi je blizak, a ko mi je udaljen, jer odgovaram svakome od vas apsolutno na podjednak način i s jednakim poštovanjem. Ali vi to od mene tražite da negde nekoga cenzurišem? Ili biste da neki mogu da govore šta hoće i da bude sve u redu? I kao što ste videli, ja pustim, osmehnem se i odgovorim i onima koji mi napadaju roditelje za to što su radili pre 30 i 40 godina. I ni jednu reč ne kažem na to. Sve kažem, super, hvala, odgovorio sam vam. A vi biste hteli da ja cenzurišem neke druge? Vi biste hteli da zovem nekoga telefonom i da mu naređujem da nešto radi ili da nešto ne radim? Ne pada mi na pamet. Svako od vas neka radi po svojoj savesti kako hoće. Štampa u Srbiji, mediji su slobodni, a ponosan sam na činjenicu što sam jedini političar koji sme da vam odgovori na svako pitanje i uvek da dođe na takva pitanja da odgovara. Za razliku od svih drugih. Imate li još pitanja? Imam ja, gospodine Vučiću. Kažite mi, molim vas, nisam primetio da ste se o tome u poslednjih dana određivali, izjašnjavali. Da li imate možda utisak da je budućnost Zapadnog Balkana danas izvesnija u smislu da Zapadni Balkan bude region mira i stabilnosti nego što je to bilo pre vašeg boravka u Mostaru? Odnosno, hoću da vas pitam... Imali smo, da, razumeo sam, Dejan. Imali smo dobre razgovore. Imao sam težak, ali otvoren i iskren razgovor sa Bakirom Izetbegovićem, sa Kolindom Grabar-Kitarović je bio dobar razgovor. Vidjet ćemo kako će to dalje da teče. Srbija nikome neće da predstavlja problem i želimo mir i stabilnost, ali ćemo takođe štititi svoje državne i nacionalne interese.
Hvala vam, srećan rad svima i čestitam vam Hilton u Beogradu. Sve najbolje.